Što se tiče izgradnje puta, znači od velikog, od Malog Mosta, ja se izvinjavam, do Kitke i ostale faze do Rsovaca, moram da, samo da razjasnimo jednu stvar. Izvođač radova ima određene rokove kada mora da krene da radi određene deonice. I to je razlog zašto je isprekidano do gore. Opet kažem, ovo nije zvanična informacija jer ja nisam izvođač radova, to sam čuo od njih. Postoji krajnji rok završetka, dakle to je 15. oktobar ili 1. novembar, ali tu je negde u te dve nedelje. I ja se zaista nadam da će oni taj svoj posao do tada i izvršiti. Ono što apelujem na građane jesu dve stvari. Da preko sredstava javnih informisanja se obaveštavaju kada je celodnevna obustava, da koriste obilazni put preko Dimitrovgrada do Rsovaca, a sa druge strane da svi budemo strpljivi, ovo je kapitalni projekat, ovo smo čekali godinama, možemo da žrtvujemo nekoliko meseci da nam to služi za naredni duži period. Problem je u tome što mi nemamo informacije kao sredstvo javnog informisanja. Jedino vi ako možete da apelujete na izvođača da nam to kako dostavlja da ne, u nekom vremenu. Izvođač radova je dužan da obaveštava i nas i širu javnost o tome kada je obustava radova. Ja lično do sada nikada nisam imao problema da dođem do Rsovaca u smislu da mi neko zabrani prolaz. Ali ponavljam, izvođač radova je dužan i mi ćemo da stupimo ukoliko je do sada bilo celodnevne obustave, a nisu nas obavestili ili širu javnost da jednostavno se dogovorimo da nadalje to činimo.